Kada je Saša Adamović 1938. umro, onda je naravno ceo taj veliki posao i deoničarsko društvo, fabrika, vinograd i sve ostalo, ostalo na udovici moje baki Hildi Adamović, koja do tada je njen posao bio da se brine o domaćinstvu, o deci, o uređenosti. Dobro, ona je čak i neke kancelarijske poslove obavljala, korespondenciju i tako, ali u manjem obimu. Iste te godine, ali krajem godine, u decembru, je umrla i njegova starija ćerka Aleksandra. Tako da su ostale moja baka i moja prabaka same ovde. Moja baka je imala tada 12 godina i njih dve su zajedno morale da preuzmu kompletnu brigu o imanjima, o kućama, o proizvodnji, tako da su bile ostavljene same sebi. Njih dve su to koliko toliko uspevale do rata i za vreme rata. Koliko znam, fabriku su na kraju proizvodnju su prodale jer jednostavno nisu mogle sve da postignu, a zemlju su ostavile i uvek pamtim priču da je moja baka išla preko Dunava i dovozila voće i vino u Novi Sad i sećam se ono što je meni bilo jedna priča koju sam zapamtila, a to je da je jednom prilikom kad su vozili, to je baš bilo u samo vreme rata, prešla je preko mine i uvek mi je govorila da na levo uvo ne čuje baš najbolje. Onda su razne vojske dolazile i prolazile. Koja god da je došla nije, kako da kažem, jednoj vojsci nije odgovaralo što je baka Austrijanka, drugoj vojsci nije odgovaralo prezime Adamović, Mađarima opet nije odgovaralo ni nemačko, ni srpsko poreklo i tako. Znači, bila su vrlo teška vremena. Sad tu je moja mati već sa 16-17 godina toliko mogla da pripomogne. Njen je bio zadatak da svaki dan odlazi u vinograde sa druge strane Dunava. I da se podsjetimo, to je u to doba bila NDH, Nezavisna država Hrvatska. Znači, imala je naravno poseban pasoš, propusnicu i sve. Ona je svaki dan 2 puta na mostu u Petrovaradinu prelazila granicu, odlazila da obavi što treba, da odnese ljudima u vinograd, šta treba da vrati, šta treba da se ovde... Znači, za jednu mladu devojku od 16-17 godina baš, da kažem, nije neka mladost. Sad, dobro, moja mati je volela da jaše, volela je konje, bila je dinamična osoba, znači taj fizički deo posla sigurno nije teško pao, ali opasnosti i ta burna vremena sigurno da su donela svoje. I čak uticalo i na njenu sudbinu, u smislu ona imala želju da studira medicinu i onda 1945. kad je došlo vreme da upisuje fakultet, kada su krenuli da oduzimaju posede i tad je bila priča da će zakon biti takav da će ostaviti maksimum zemlje onima kojima je to zanimanje. I moja mati iz tog razloga upisala vinogradarstvo u Zagrebu i posle tog zakona ništa, sve je oduzeto. Nema ni traga više ni od vinograda, ni od fabrike, ni od podruma, ničega više. Adamovići, pored vinogradarstva, su imali i advokate u svojoj familiji. Drugi sin Šandorov je bio dr. Stevan Adamović, koji je bio advokat i koji je od 1920. do 1921. godine bio gradonačelnik grada Novog Sada. Njegov sin Fedor je dugi niz godina bio u Novom Sadu i bavio se advokaturom. Kada se gradilo Srpsko narodno pozorište, trebalo je da se sruši kuća u kojoj je on stanovao. Njemu su pretili da ga izbace i on je pokušao na sva svoja pravna sredstva da to reši, da se to
ne dogodi. Međutim, su na kraju njemu isključili i struju i vodu i bukvalno ga iznosili iz kuće i kao svoj zadnji protest je u taj dan kada su ga izbacili stavljao u svaki prozor po jednu upaljenu sveću i po jednu zelenu granu. Sutradan je otišao iz Novog Sada i nikada se više nije ni vratio u Novi Sad. Istina jeste da su Adamovići sebe zidali generacijama. Ako pogledamo od onog prvog usinjenog Adama, čiji je počin bio Ćurčija, znači opet je nešto razvijao, pa industrija, da kažem, trgovina drvima, pa svim ostalim, znači zidano je. Kamen po kamen je sazidano sve što su Adamovići kroz jedno 3-4 generacije i ja verujem da nije bilo Drugog svjetskog rata da bi razvoj toga išao i dalje. Posle Drugog svjetskog rata imovina Adamovića je bila uglavnom sva oduzeta. U stanu u kojem trenutno živimo su moja baka i prabaka ostale i bakine 3 tetke su takođe bile ovde i imale su gomilu stanara. Sva ostala imovina je oduzeta i nakon nacionalizacije 1950 i neke im je ostavljen jedan stan u Kralja Aleksandra i jedan stan na Trgu Mladenaca u Palati Elita. Evo ja se nalazim prvi put na lokalitetu vinograda Rakovac, moga dede Aleksandra Saša Adamovića. Trebalo bi da je to pravo mesto po iskazima nekih poznavaoca istorijata ovog kraja. Moja majka nikad nije htela da me dovede na ovaj lokalitet, a i baka verovatno ogorčeni onim što se desilo posle Drugog svjetskog rata. Citiram reči moje mame koja je kazala da nije ostao ni kamen na kamenu od objekta. Kao što vidimo, vinogradi ne postoje više ovde. Ovo je građevinska zona. Posle rata je to kao kapitalistički posed smatrano za nepoželjnim i ovaj vinogradarski rejon se pretvorio u građevinsko naselje. Ovo je u stvari potez Salaksije i tu su bili vinogradi poznatog vinogradara Adamovića, porodice Adamović. Tu su dole bila je vinarija, odnosno njegovi objekti sa podrumima. I još postoje 2 velika podruma pod zemljom su savremeno urađeni, niko ih ne koristi, to je sve zapušteno. Ja danas kada razmišljam, možda mi je žao što nisu bila vremena da vinogradarstvo se bude u poenti, ali se mora razumeti da ja o vinogradarstvu i o nasleđu sam saznavala izuzetno postepeno, obzirom da sam se rodila 55. kad već davno to ništa nije postojalo, kad su 2 žene u mojoj porodici i ostale žene, znači moje tetke i svi, nerado govorile o vremenima koja su im promenile život iz korena. Tako da sam ja to sve saznavala vrlo postepeno i da kažem, nisam imala priliku da otkrijem vinogradarstvo kao svoj poziv. A pošto poznajem biljke i uzgoj, znam da za jedno ozbiljno vinogradarstvo i posle proizvodnju grožđa treba više decenija, onda jednostavno ja više vremena za to nemam. A nema ni zemljišta više, možda ako kroz restituciju se nešto vrati, mada
te parcele su davno zazidane i nisu više za vinograde, ali dobro. Možda moja deca ili deca moje dece, ko zna. Ali evo ipak ta žica neka shvatanja da nam je zemlja i priroda izvor svega i da odatle dolazi sve ono što znamo i volimo i da je vinogradarstvo i da kažem baštovanstvo nešto što je ove naše krajeve činilo uvek vrednim, što im je bilo osnovica za razvoj. Meni je to poenta neka i ako gledam familiju Adamović, trebalo bi tu da vidimo i razvoj neki u Vojvodini koji je postojao i ja uvek mislim da je potencijal Vojvodine upravo u tome.